Zašto sam vas okupio? Radnički ima nešto što je jako bitno, sad sam sa delegatom razgovarao, da Radnički ove polosezone igra odlično, da je Marko doveo i uveo u tim mladi igrače, vi ste pravo bogatstvo ovog kluba, ne samo do kraja ove sezone, već za dalje. Čestitam, prvo je ovo važno što je svako od vas, ti već igraš malo duže, on igrali za Veljka i za njega je pre svega ovo jako bitno, ovako se postaje igrač. Tebe je Zoran Stojanović poslao u Pirot. Pa tako je. Makedonac, jedan od najboljih igrača naših. Tako je, došao sam sad Zimus, imao sam taj peh da se povredim nezgodno, ali evo polako se vraćam, žao mi što nisam iskoristio ove šanse, situacije, ali verujem da će biti još prilike. Koje si godište? 2001. Ti si tu već malo iskusniji. Lepo je ovo kad mlađi ulaze i kad igraju danas. Su dobili veću minutažu, a vas nekoliko ostalo za drugo polovreme. Pa da, tako je. Dobro je za mladi igrače da ulaze, da dobiju veću minutažu, da napreduju i kad god ima prostora. Jesi čitao šta sam u naslov stavio? 6 bodova i još toliko golova. Pa da. Ali bit će mnogo više. Da. Veljko, dok ćeš da rasteš, čovječ? Ne znam. Koliko si sad? Pa ne znam, tu sam oko 1,38. Napreduješ, vidi se, miran si na lopti, imaš dobre procene. Čekamo te. Pa, nadam se da će dobiti šansu što više u daljem periodu. Danas 20 minuta, sljedeći put pola sata, tako se postao igrač. Više, tako je. Da. Tako je on postao igrač. Sećaš? Sećam se. Da. Sad si već malo iskusniji. Pa. Dobro, sad Marko je malo kombinovao. Imate u sredu još jednu utakmicu, pa je zato malo kombinovao. Pa da, šef je malo kombinovan sastav, imali smo utakmicu u nedelju, pa u sredu, sad u subotu, imamo sad u petak utakmicu, tako da je malo... Za podmladak su igrali neki, jesno, ti si igrao. Petrović, ti već zeleveš onako kao ozbiljan igrač, danas je čekao... Pa da, eto, šef je danas malo odmorio našto, smo igrali malo više i prošlu utakmicu, bio je težak teren u Vlasini. Eto, desilo se to da nismo pobedili, ali mnogo smo se potrošili. Danas, eto, malo slabiji protivnik, ali bez obzira na to... 8 komada skoro nije bilo toliko ovde. Pa dobro, eto, šta da radimo, raspoloženi su bili napadači, iskoristili su se ove šance koji su imali i u Vlasini, i pre toga Brzi Brod, i Paraćin, da se ne vraćam sada na to. Šta je sve promašeno? Ali evo, hvala Bogu, danas se vratilo, nadam se da će tako i u narednim... Koje si godište? Ja sam 2000 godište. Ti si 2003. Tako je. Ti si 2004. 2003. 2001. Bogatstvo. Momci, kako vam je u Pirotu? Odlično. Odlično. Da. Devojke, vodite računa. Dobro, ajde, sve najbolje, srećno.